Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Ne mogu da kažem u velikom broju, ali ovo je šesti skup koji Južne vesti u saradnji sa Udruženjem tužilaca Srbije organizuju i na prošlom skupu imali smo ih u Nišu, Novom Sadu i u Beogradu, s tim što je po jedan na fakultetima, a po jedan je bio namenjen stručnoj javnosti, novinarima, civilnom sektoru. I najviše ljudi bilo u Novom Sadu na fakultetu, nijedno jedino pitanje nije postavljeno. I ja se bojim da su tu studenti došli zato što ih je profesor pozvao, a onda se nadam da vi niste ovde zato što vas je profesor pozvao, pa nešto zbog ocene ne treba, nego zato što vam je zanimljiva tema. Iskreno se nadam. Ja sam Predrag Blagojević, formalno glavni odgovorni urednik Južnih vesti, ali pre svega novinar. Za početak, bitno je da naglasim da snimamo razgovor ovde, znači pre svega izlaganje uvodničara, a kasnije i pitanja. Ideja je da snimke sa ove debate, kao što smo učinili sa prethodnih pet, postavimo na YouTube kako bi i studenti koji nisu došli mogli da čuju, da vide o čemu smo razgovarali. Naravno, izvolite. Zahvalio bih se i uvodničarima, da krenemo od domaćina, profesor Dejan Milenković, profesor Voja Đurđić sa Niškog pravnog fakulteta, profesor krivično procesnog prava i gospodin Radovan Lazić, zamenik apelacionog tužioca u Novom Sadu i član predsednik upravnog odbora Udruženja tužilaca Srbije i član državnog veća tužilaca. U najkraćem što se tiče teme, za početak bih napomenuo da ja nisam pravnik, što znači da se trudim da razumem temu i da se upoznam sa temom o kojoj govorim, odnosno o kojoj bi trebalo da izveštavam, ali nisam ekspert. Sa druge strane sam novinar, što znači da se trudim da pojednostavim stvari i ne koristim terminologiju koju običan svet ne razume, bez obzira da li reč o medicini, pravu ili o nekoj drugoj oblasti, pa samim tim i kada upotrebim neki termin koji u zakonu možda ne postoji, kao što je nagodba, molim vas da imate u vidu, samo pokušam da izvučem suštinu toga, i ako govorimo o nagodbama, znam da postoje, ne znam, dogovori ili procedure kao što su odlaganje krivičnog gonjenja, oportunitet ili sporazum o priznanju krivičnog dela, ali se oni u suštini svode na dogovor između osumnjičenog ili optuženog i tužioca ili nekog državnog organa. Pa u tom kontekstu reči, dakle, o dogovoru, odnosno o nagodbi, nečemu što je onako kolokvijalno. 2012. su Južne vesti krenule sa idejom da prate suđenja u Nišu, suđenja političarima, odnosno javnim funkcionerima koji su bili osumnjičeni, odnosno optuženi za korupciju. Izdvojili smo nekih desetak krivičnih dela u krivičnom zakoniku od 359, to je tada, a ne znam da li i dalje, mislim i dalje, zloupotreba službenog položaja, pa primanje i davanje mita, trgovina uticajem i tako dalje, do 367, ja mislim, su ta dela. Tražili smo od sudova podatke o imenima i prezimenima optuženih i brojevima predmeta. Dobili smo te spiskove, onda smo tražili javne funkcionere. Kada smo videli ko su javni funkcioneri, na portalu sudova smo gledali da vidimo u kojoj je fazi postupak i zaključili da su skoro svi postupci okončani, neki prvostepeno, ali većina čak i pravosnažno, oslobađajućim presudama. Tražili smo presude i videli gotovo bez izuzetka da je tužilaštvo povlačilo optužnicu, sud donosio oslobađajuću presudu nakon toga. I šta se zapravo dešavalo? U to vreme još uvek bilo moguće da se sporazum, odnosno nagodba između optuženog i tužilaštva postigne i nakon što se podigne optužnica. To više nije moguće. Ali je bitna stvar, i od tada se dešava da se nagodbe postižu, odnosno jedino je moguće sprovesti ih pre podizanja optužnice. I tu smo zapravo došli do jednog izazova, što bi rekli diplomate, znači ne problema, nego izazova sa kojim se mi sada suočavamo. Ja kao novinar imam problem da često čujem da je neki političar, ne znam, uhapšen ili da je protiv njega podneta krivična prijava,
I onda se interesujem da vidim šta se desilo sa tim. Da li tužiloštvo okončalo istragu, da li je podignuta optužnica, šta se dešava. I saznamo da je, ne znam, ili se nagodio s tužiloštvom, ili počelo suđenje, šta već. Međutim, ima mnogo slučajeva gde javnost uopšte ne sazna da su podnete bilo kakve krivične prijave, ne zna da se istraga vodi protiv, ja u fokus ovde stavljam javne funkcionere, da bih naglasio problem, znači javnost ne zna da se protiv njih vodi bilo kakva istraga, istraga se okonča time što, može da se okonča time što tužilac ima, ne znam, dovoljno dokaza, optuženi, odnosno sumnjičeni, predloži odlaganje krivičnog gonjenja, odnosno oportunitet, i ako je krivično delo za koje se je predviđena kazna do 5 godina zatvora, je li tako? Moguće je postići takav dogovor. Rezultat svega toga je da javni funkcioner odlazi čist, znači on je potpisao nešto što bi mogli da smatramo priznanjem krivičnog dela, jer se obavezao da uplati, ne znamo, humanitarne svrhe, na primjer, neku cifru. On nema presudu, znači on nije osuđen. Formalno on je potpuno slobodan i ono što mene kao građanin najviše plaši u celoj priči je što građani nemaju pojma da se to desilo. Jer kada je u pitanju postupak pred sudom, suđenja su javna. I vi kao, mislim, svi mi kao građani možemo da odemo na suđenje i da slušamo. Imamo prava, imamo mogućnost uvida preko portala sudova da vidimo u kojoj je fazi postupak, da li je doneta presuda prvostepena, drugostepena, da li je konačna i tako dalje. U ovoj fazi istrage, kada tužilac postigne dogovor sa sporazum sa osumnjičenim, građani nemaju pojma, znači taj postupak je potpuno nevidljiv za javnost i šta se onda u praksi dalje dešava? Problem je što imate javne funkcionere koji su postigli nagodbe sa tužilaštvima za koruptivna krivična dela ili za nešto što nije iz nehata, kao što je krađa struje, kao što je falsifikovanje službene dokumentacije. Ti funkcioneri zapravo vrlo brzo napreduju i dođu na mesta, na javne funkcije na koje ne bi mogli da dođu da su bili osuđeni za krivično delo. I zapravo kada smo analizirali predmete gde je došlo do nagodbi između tužilaštva i osumnjičenog iz tog perioda 2012. godine, zaključili smo da je najveći broj nagodbi sa javnim funkcionerima postignut u periodu od jula 2012. do oktobra iste godine. E sad, zašto su to bitni datumi, ko se seća, tad su bili parlamentarni izbori i lokalni. Neposredno pre toga, oni su bili, ja mislim, maja. Jula je formirana vlada, nakon vlade su krenule, konstituisani su lokalni parlamenti u najvećim gradovima. I zapravo od tog momenta kreću podele partijskih kolača. Znači, kreću podele funkcija po javnim preduzećima, gradskim upravama i tako dalje. Došlo je do promene vlasti. I po zakonu direktori ne mogu da budu izabrani ako se protiv njih vodi krivični postupak, odnosno ako su osuđeni. Isto važi za načelnike gradskih uprava i tako dalje. Međutim, ovdje imamo slučaj, konkretno u Nišu smo imali, da je načelnica gradske uprave bila osuđena za zloupotrebu službe, ne osuđena, pardon, da je postigla dogovor o odlaganju krivičnog gonjenja za zloupotrebu službenog položaja, jer je suprotno uslovima iz konkursa, uslovi na konkursu za prijem u radni odnos, u gradskoj upravi su bili, ne znam, završen fakultet plus ne znam šta, društvenog smera fakultet, a ona je zaposlila, ja mislim, studenta medicine ili matematike, ne mogu da se setim, koji nije, znači student nije diplomirao. Osuđena je, ne osuđena, nego se nagodila, bila optužena, nagodila se s tužilaštvom, a onda je ponovo izabrana za načelnika jer nije bilo smetnji zakonskih. Sa druge strane smo imali, imamo i sada situaciju da je predsednik jedne od 5 niških opština se nagodio sa tužilaštvom za krađu struje. Imamo načelnika gradske, predsednika gradske opštine kod koga je vođen postupak za falsifikovanje službene dokumentacije. Znači on je bukvalno lagao u parlamentu kao šef odborničke grupe da bi ubedio odbornike da glasaju za izbor direktora jedne gradske ustanove u Nišu. Dokazano je, i to smo mi novinari dokazali da je čovjek
ajde da budem fin, nije iznao istinu u parlamentu, tužilaštvo je tu sad reagovalo, ali hoću da kažem, imamo situaciju da mi imamo sad jednu grupu javnih funkcionera koji su se nagodili sa tužilaštvom za nešto što sad možemo diskutovati koliko je to ozbiljno, ozbiljna stvar, ali su u pitanju krivična dela, ozbiljne stvari i nešto što bih ja najjednostavnije nazvao korupcijom. I sad to može biti pitanje morala ili da li može direktor elektrodistribucije da bude neko ko se nagodio s tužilaštvom za krađu struje, na primjer. Znači, to je jedno, ajde kažem, najbanalnijih pitanja. I s druge strane, s obzirom da je ceo taj proces nagodbe, postizanja dogovora između osumnjičenog i tužioca potpuno zatvoren, dešava se van očiju javnosti, onda je moguće, sada govorim iz ugla novinara, da, s obzirom da javnost ne zna da se on nagodio, i on se nagodio, na primjer, kao javni funkcionar još 2012. Javnost za to ne zna, dolazi 2016. godine, on hoće da učestvuje na nekom konkursu ili na unutarstranačkim izborima. A onda je novinar kao sasvim slučajno anonimno dobiju informaciju da se on nagodio sa tužilaštvom za neko krivično delo. Ja kao novinar trudim se da ne razmišljam o tome u kom ću momentu da objavim neku informaciju, da kalkulišem da li je to pred izbore unutar partijske ili ove lokalne, parlamentarne, jer se bojim da ja zapravo tada ulazim i da se ja onda bavim politikom, ako ja kalkulišem kada ću dobijem, nego objavljamo informaciju čim potvrdimo autentičnost, istinitost informacije, odnosno autentičnost dokumenta. Ali, tu se otvara pitanje da li onda novinari, odnosno mediji, mogu da postanu zapravo oružje unutar partijskim ili političkim obračunima i da li tu onda političari zloupotrebljavaju medije. Mislim, bezbroj ima pitanja koja se tu otvaraju i pritom da ne ostane, pošto imamo i tužioce i ovo je, kažem, šesta debata koju organizujemo, da ne ispadne se kritikuje nužno sistem te nagodbe, jer i opet da ne bude da je to privilegija, i zato se zove ovaj naš razgovor pristup pravdi privilegija ili obaveza. U Nišu je, na primjer, u roku od 3 godine 3.500 ljudi postiglo nagodbu sa tužilaštvom. Slobodno prođite. 3.500 je ljudi postiglo nagodbu sa tužilaštvom, a među njima smo mi našli svega nekih 15 ili 20 javnih funkcionera. Bilo je malo i više, ali su to bila dela iz nehata, kao što je saobraćajna neka nezgoda i tako dalje, što baš ne mogu da podvedem, ne znam da li, mislim da ne otvaram to pitanje, ali ja fokus nam je na koruptivnim krivičnim delima, znači nečemu što se ne radi iz nehata. I kada smo razgovarali sa prijateljima iz Udruženja tužilaca Srbije, došli smo na ideju da bi bilo dobro da organizujemo seriju razgovora po fakultetima u Srbiji, gde bismo studente, ali ne studente zato što treba, ne znam, oni da nešto nauče, nego da prosto usmerimo i da damo jednu temu za razmišljanje. Pre svega studentima prava i studentima novinarstva. Pravnicima i novinarima, ajde sada da ne objašnjavam previše, ali prosto računam da su pravnici budući tužioci, advokati, sudije, da su možda i budući novinari, kako god, ali donosioci odluka. I ideja nam je da zapravo ukažemo na, da otvorimo ovu temu, da bismo razmislili malo kako da se sistem unapredi. I tokom prethodnih debata smo došli do nekih zaključaka, odnosno do nekih ideja kako bismo neke stvari mogli da unapredimo u nekom javnom interesu. Profesor Voja Đurđić je učestvovao u javnoj debati u Nišu, na kojoj smo u saradnji sa Pravosudnom akademijom organizovali. To je bio skup koji je bio namenjen široj javnosti i tu je profesor Đurđić vrlo, ako mogu da kažem, na vrlo lep način analizirao ceo sistem nagodbi, pa bih ja zamolio profesora ako može ponovo da iznese svoje viđenje situacije. Hvala. Najpre, dobar dan svima. Čini mi zadovoljstvo što među mladim kolegama mogu da kažem svoje misli na temu o kojoj ste čuli. Moja razmišljanja idu izvan ono što bi možda bilo politikološko ili novinarsko. Više se svodi na to kako ja gledam na jedan pravni sistem u kome treba raspravljati o ovoj temi. I prvo pitanje koje se meni postavlja jeste ko to ima pravo da izriče krivično-pravne mere nekom učiniocu krivičnog dela.
Savremena civilizacija kaže po pravilu to je krivični sud ili prosto rečeno sud. I ovde smo na terenu, na osnovu čega to sud izriče, čuli ste ove nagodbe, za vas, izvinjavam se ako ću ponoviti ono što već znate, te nagodbe mogu biti dvojake. Ili ovaj primjena oportuniteta, kratko rečeno, o čemu je kolega govorio, to je jedno, ako se tu nagode i neka mera se primeni, učinilac uopšte ne smatra se učiniocem krivičnog dela, niti se smatra osuđivan. To je jedna vrsta nagodbe. Druga vrsta nagodbe je kad započne krivični postupak od istrage pa nadalje, gde se zaključuje sporazum o priznanju krivičnog dela, e, u tom slučaju to lice je i učinilac krivičnog dela i njemu se izriče krivična sankcija. I ja ću, da biste me razumeli, govoriti o ovome prvome. Dakle, kad neko drugi, a ne sud, izriče takvu meru državne represije za izvršeno krivično delo. Meni se tu kao prvo postavlja pitanje ko ima pravo. Odgovor za sada jeste neki objektivni, samostalni i nezavisni državni organ. Ako pogledate naš ustav, te atribute jedino ispunjava sud. No, to ne znači da je ovo protivustavno, jer se ove mere koje se izriču mogu podvesti pod nešto drugo, da nisu krivične sankcije, što će reći da su to neke mere alternativnog društvenog reagovanja na učinjeni kriminalitet. I ako to tako prihvatimo, onda se postavlja pitanje ko može, kakve atribute treba da ispunjava taj organ. Svejedno što se ne radi o krivičnim sankcijama, i taj organ bi po logici stvari, a kasnije ću reći i po ustavu ako bude to vas zanimalo, po logici stvari trebalo da ispunjava ove atribute. Da bude samostalan i nezavisan, ili ako hoćete neko malo blažom terminologijom, da bude nešto više funkcionalno nezavisan, odnosno samostalan, što se približava našem pojmu nezavisnosti. Da li je taj kriterijum ispunjen, u sve poštovanje mog uvaženog kolege, koji je zamjenik republičkog tužioca. Izvinjavam se, to je znak da će vrlo brzo biti. Dakle, u sve poštovanje svih tužilaca, a malte ne, u Srbiji poznajem svakog javnog tužioca i zamenika, skoro svakog zamenika javnog tužioca, dakle, poštujem ih, znam kako rade, ali taj kriterijum samostalnosti i nezavisnosti ne ispunjavaju. Da bi vam to objasnio, suština je u sledećem. Da bi neko mogao da odlučuje prema činjeničnom stanju i prema pravu, saglasno svrsi krivičnog postupka, on treba da ima takav položaj, da mu je omogućeno da tako samostalno utvrđuje činjenice i da primenjuje pravo. Ako ima bilo kakvih uticaja koji to remete, onda ne bismo mogli da kažemo da ima taj atribut samostalnosti. Vi prosudite sami koliko su naši tužioci samostalni. Kad se prvi put biraju, bira ih na 3 godine Skupština Republike Srbije. Tu kriterijum nije ni stručnost, nijedan drugi argument ne važi, nego politički argument. Da li ta vladajuća većina u parlamentu hoće ili neće nekoga da imenuje. Kad vam se učini da sada za trajno kad se biraju, znači posle 3 godine se biraju za ceo radni vek, da će tu se popraviti situacija i to čini državno veće tužilaca i tamo se pomislite, evo sad smo korak bliže toj samostalnosti i nezavisnosti, onda shvatite da te članove veća po funkciji čine neki koji su iz vladajuće većine i sve te članove bira vladajuća većina. Dakle, ne može niko da bude među njima koji odlučuju da nije prošao te filter te vladajuće većine u parlamentu. Dakle, po organu koji odlučuje, zatim po uslovima koje bira i tako redom, i ja ću da ne dužim priču vama to sve objasniti ovako. Vidite, u krivičnom postupku sve više se ide ka tome da državno, odnosno javno tužilaštvo dobija ingerencije samostalnog i nezavisnog državnog organa. I tu su ovi sporazumi o priznanju krivičnog dela, ova pogodba koju mi zovemo oportunitet, zatim istraga je javno tužilačka i mnogo drugih ingerencija imaju oko medijacije i tako dalje. Dakle, dobija položaj jednog organa koji u ime države nastupa za primjenu krivične represije. Međutim,
unutrašnja organizacija tog tužilaštva je suprotna o tome šta je funkcija tog javnog tužioca. To će vam kolega bolje objasniti, a ja vama hoću da to predstavim na sljedeći način. Zamislite da je krivični postupak američki, a zamislite da je tužilaštvo rusko ili sovjetsko iz neke 48. godine, a sad smo 2016. godine. I sad to dvoje treba spojiti. Ovi koji su iz 48. godine treba da obavljaju ovo po principima, pravilima i ciljevima koje se nalaze danas. Dakle, malo sam to pojednostavio i možda je suviše stroga kritika, ali čini mi se da oslikava ono što ja govorim. E, dakle, govorili smo o tome koji je taj organ, da li on ispunjava uslove. Sada vam kažem nešto, da li je to zakonski postavljeno dobro? Drugim rečima, od čega to zavisi da li će neko biti krivično gonjen i sudi mu se pred sudom ili će zaključen biti sporazum, odnosno nagodba i primjena oportuniteta. Kad pogledate u zakon, tu kriterijuma nema. Važi pravilo, on je moguć za krivična dela gde je propisana kazna do 5 godina zatvora. Ja mislim da nije stvar pojedinačnog javnog tužioca ili zamenika da on hoće ili neće da po sopstvenom nahođenju nešto čini ili ne čini, već da mora da čini s ciljem. Cilj mora da bude postavljen. Taj cilj mora biti javni interes da se u toj krivičnoj stvari ne goni učinilac krivičnog dela. To su u Nemačkoj, dakle smo mi to i preuzimali, eksplicite propisali u zakonu. Da bi se primenilo nagodba, mora da bude nizak stepen krivice i da nema javnog interesa da se tome izriče krivična sankcija. Kod nas ne postoji nijedan od uslova i stvar je javnog tužioca kako će da postupa. No da ne bi bilo kritike, i ja sam, odnosno, pardon, da ne bi pogrešno shvaćena moja kritika, i ja sam pristalica toga da nagodbe ne da trebaju krivičnom postupku. One su suprotno ciljevima krivičnom postupku i sa mnogim principima u suprotnosti. Ali, došli smo u situaciju, taj nivo razvitka društva uopšte, pa i naš je takav, da pravosuđe ne može da izvrši funkciju ako ga malo ne rasteretimo. E, ovo je instrument da se rastereti pravosuđe i zbog toga je nužno zlo koje moramo poštovati, svejedno što bi izricanje pravde trebalo da pripada nekom drugom. I dakle, imajući sad u vidu ovo da li treba ili ne, pa recimo da je nužno, nedostaju objektivni kriterijumi kako će postupati javni tužac. Da li će u jednoj stvari prihvatiti oportunitet ili neće. Moj pogled je na to da u stvarnosti sad ovako, da uopšte uzev, kad god se ukaže neka prilika da je to reč o krivičnom delu sa zaprećenom kaznom manje od 5 godina, da svaki tužilac vrlo rado prihvata da se zaključi sporazum, odnosno, pardon, da primeni oportunitet iz prostog razloga što u tim situacijama rešava se krivična stvar, svima je u interesu okrivljenog, jer izbjegava krivičnu sankciju, u interesu javnog tužioca ima jedan predmet više završen i time se ciljevi iscrpljuju, a da li se ciljevi krivičnog postupka ili državne represije iscrpljuju, to je već pitanje. Dakle, ja mislim da nedostaju kriterijumi po kojima će javno tužilaštvo postupati. I na kraju, i time ću završiti, uz izvinje što je i ovo dugo trajalo, učinilo mi se da, pošto ste vi Fakulteta političkih nauka, da neke napomene sam morao kazati, možda su bile i suvišne. I na kraju bih rekao, dovodi se u pitanje i zaštita sloboda i prava oštećenog. Vidite, u ovakvom sistemu gde javno tužilaštvo ima monopol krivičnog gonjenja, gde je istraga javno tužilačka, a sud nema nikakav uticaj na to da li će se voditi ili ne krivični postupak, uz ovu mogućnost primene oportuniteta, ispostavlja se da oštećeni nema nikakve mogućnosti da ima pristup pravdi, ali ja bih precizirao pristup sudskoj pravdi, dakle pristup sudu, što je jedan od elemenata prava na pravično suđenje proklamovan u Evropskoj konvenciji, to je taj član 6. Zbog čega mislim da su ova prava oštećeno dovedena u pitanje? Iz prostog razloga, on više ne učestvuje u ovom postupku pregovaranja, tako niti ga uopšte pitaju, mada javni tužioci, razume se kao savjesni, vode računa o interesima oštećenog i predmet njihovog razgovora može biti i naknada štete
i izmirivanje nekih obaveza, alimentacije i tako dalje. Ali osnovno je da nema te sudske zaštite, niti oštećen ima bilo kakvo pravno sredstvo. Na to da je javni tužilac posle odlaganja gonjenja, kad se dogovorio sa okrivljenim, da on izvrši neki humanitarni rad i da posle toga ovaj odbacuje krivičnu prijavu, time se sve završetava, oštećeni može da prigovori višem tužilacu. Ali onda dolazimo pred zid one organizacije hijerarhijske koje sam rekao iz 1948. godine, gde se vi žalite upravo onome koji je odlučivao o tome šta se dogodilo. Jer ovaj, nad zamenikom stoji javni tužilac, on je odgovoran za to što je uradio ovaj zamenik, a ako ćete višem tužilaštvu, i taj viši tužilac je odgovoran za ovog nižeg tužilaca. I de facto se ovaj, žalite, odnosno, pardon, izjavljujete neko, u našem smislu reči pravno sredstvo, nekome koji bi trebao kad to potpiše da prizna da nije vršio pravilno nadzor i da nije imao uvid u rad tog nižeg javnog tužilaštva. I dakle, tako gledano, postavljene su pitanja nekog ustavnog rešenja, a ono što nedostaje, i sad sam na terenu ovoga što me je gospodin Blagojević govorio, kod ovog oportuniteta osnovni je problem što nema kriterijuma i što nema javnosti. Tako da je to prepušteno, sve je to natovareno na leđa ovog javnog tužioca i kako, koliko on može da izdrži bilo koji pritisak ili bilo koje uslove ili bilo koje činjenično stanje, od toga zavisi kako će konkretno rešenje biti. Nadam se da nije bilo 45 minuta. Hvala vam. Hvala, profesore. Ja sam napravio na početku jednu možda i grešku u koracima. Profesora Đurđića je kao sagovornika još za skupove u Nišu predložio niški osnovni javni tužilac. I predložio ga je kao čoveka koji je veliki kritičar ovog sistema nagodbi, pa je, možda sam pogrešio što sam profesoru prvo dao priliku da kritikuje, a sada ispada da će možda i tužilac, odnosno gospodin Lazić koji govori iz pozicije tužioca, biti u prilici da se brani. Ali, ako mogu da pojasnim, nama nije ni cilj bio da napadamo sistem i da, već zaista da vidimo koji su nedostaci i kako da unapredimo taj sistem. Tako da, izvinjavam se što sam možda napravio tu grešku koracijom. Vidim da ste vi dosta zapisivali, možda imate i konkretne odgovore, odnosno... I predloge. Da. To znači da sam dobio reč. Da, da, izvinite. Hvala, dobar dan svima i drago mi je što imam priliku još jednom, ovo je treći put da se po ovim povodom obraćam javnosti, je drugi put baš su studentima. Ne znam koliko vam je poznata krivično-procesna materija, ali otprilike trudit ću se da prilagodim ono što kažem i da bude razumljivo i široj javnosti, ako niste slušali krivično-procesno pravo ili ga niste još do sada slušali. Prvo, ja mislim, teško tužiocu koji dođe u priliku da se brani. Znači, takvog tužioca nema ništa, pogotovo nema ništa od onog postupka i predmeta u kome radi. Jel? Tužilac treba da napada i u prirodi tužilaštvo je da napada, tako da ja neću da se branim, pogotovo neću da se branim od profesora Voje Đurđića, koga doživljam kao iskrenog, ne samo ličnog prijatelja, nego i prijatelja tužilaštva, i mislim da, neće se profesor uvrediti, da profesor nije veći kritičar tužilaštva nego što sam ja. Odnosno, oni stvari koje u tužilaštvu nisu dobre i koje bi trebalo menjati. Tako, neću se braniti ni zbog toga što se, ajde da kažem, u 90% onoga što je profesor rekao, potpuno slažem, i ja bih rekao da sam govorio pre profesora, verovatno. Možda u nekim pojedinostima imamo neko drugačije viđenje na pitanje oportuniteta o kome je profesor govorio, ili primene samog oportuniteta, a složit ćemo se da zakonske rešenja možda nisu najbolje. Inače, ja bih tu hteo samo da ukažem na neke stvari, znači da bismo razjasnili stvar. Znači, ako govorimo o nagodbama ovako u nekom širom smislu, nagodba nije pravni pojam u našem pravu. I kako je profesor rekao, postoje, znači,
neka dva instituta koja bi se uslovno mogla nazvati nagodbom, podvesti po nagodbu. Jedno je odlaganje krivičnog gonjenja o kome je profesor uglavnom govorio, inače vrlo često se o njemu govori kao o oportunitetu, što nije baš najtačnije, ali postoje i drugi oblici oportuniteta koji ima javni tužilac raspolaže, pa čak i sud ponekad, ali to je ono, znači kad govorimo o oportunitetu, najčešće u 90% slučajeva mislimo na odlaganje krivičnog gonjenja, koji bi opet rekao, to je zakonski naziv koji nije naš, baš najsrećniji. Ne odlaže se krivično gonjenje, nego se odlaže u stvari odluka o krivičnom gonjenju. Znači, kada tužilac da neku obavezu osumnjičenom, on ne odlučuje o krivičnom gonjenju, nego čeka da vidi da li će osumnjičeni ispuniti tu obavezu ili neće. Pa kada taj rok u kome osumnjičeni treba da ispuni obavezu prođe, onda on odluči zavisno od toga da li je obaveza ispunjena ili nije, da li će goniti ili neće goniti. Tako da, mislim, suštinski je to odlaganje odluke o gonjenju, a ne odlaganje gonjenja. Jer u pravilu, najčešće, osumnjičeni ispuni obavezu, onda gonjenja ni nema, ne bude ga nikada. Znači, a koje vrste obaveze je moguće da se... Pa moguće su različite obaveze. Ovaj institut, inače, nije nov u našem krivično-procesnom pravu, on je relativno nov. Uveden je 2002. godine donošenju zakonika o krivičnom postupku koji je stupio na snagu u martu 2002. godine. I menjao se dosta. Znači, on se u taj prvi, ajde kažem, prvi oblik oportuniteta iz tog, kada je uvedeno, bila su moguće četiri obaveze. Jedna je da se otkloni štetna posledica ili da se naknadi šteta. Druga je da se obavi neki društveno koristan rad. Treća je da se uplati određeni iznos u korist humanitarne organizacije ili javne ustanove, četvrta je bila da se ispune dospele obaveze izdržavanja. Posle se taj, hajde kažem, dijapazon mogućih obaveza koje bi tužilac nametao širio. Ono što je zanimljivo, a tu bi se malo nadovezao i na profesora Đurđića, po tom prvoj verziji oportuniteta iz prvog zakona je bio neophodan pristanak oštećenog za dve vrste obaveze. Nije morao za ovu naknadu štete i nije morao za ove isplatu dospelih obaveza iz izdržavanja iz nekog mjesta, iz nekog logičnog razloga, zato što su te obaveze i ustanovljene u korist oštećenog i njima se oštećeni u potpunosti obeštećuje. Sad, sa ovim zakonskim rešenjem koje imamo sada, čini mi se da je to figurira negde od 2009. godine, više se pristanak oštećenog ne traži. Uopšte, nisam siguran koliko je oštećeni time zaista u praksi doveden u lošiji položaj. Znate, u mojoj praksi, a ja sam se oportunitet primjenjivao od 2003. do 2010. godine, nisam imao ni jednu situaciju da oštećeni nije dao pristanak. Znači, to je zbog čega. Sad, interes oštećenog je da se postupak što pre završi, jer da bi on ostvario svoj imovinsko-pravni zahtev. Ovde ne može da ostvari imovinsko-pravni zahtev u krivičnom postupku zato što ga ni nema. Međutim... Nema krivičnog postupka. Nema krivičnog postupka. Ali krivični postupak ne traje baš kratko. Vrlo često, sudovi u krivičnom postupku i ne odlučuju o imovinsko-pravnom zahtevu, nego upućuju na parnicu. Onda mora čekati okončanje krivičnog postupka da bi uopšte stekao osnov da pokrene parnicu, pa onda tek u parnici koja može trajati jako dugo to ostvaruje. Ovde mu bar osnov dobija odmah. Kada se dogodi odlaganje krivičnog gonjenja, on ima osnov da potražuje svoja prava u parničnom postupku i tu je negde bio interes oštećenog da se praktično ne protivi. I zaista se, kažem, u mojoj praksi se... Ne, to je u redu, izvinjam se što upadam u reč, ali ako se saglasi, ali ako nema njegove saglasnosti, on nema nikakve šanse u parnici da dobije to. Izvinjam se. Kako će postaviti jedno, ja se izvinjam. Da, izvinjam, nećemo raši, izvinjam. To je interesantna uputnica. A to je da imamo jednu bogatu praksu Evropskog suda za ljudska prava koji govori kada je reč o krivičnim postupcima i parničnim postupcima za naknadu štete, treba te postupke razdvojiti. Da smo mi bili jedno vreme pod dosta velikim pritiskom Saveta Evrope iz tog razloga što je reč o dva različita suda koje vode dva različita vrste postupka, ali to je neko treće pitanje, nećemo sada da ga otvaramo. Izvijam se još. Nemojte se, nemojte se izvinjavati, ja inače nemam ništa protiv da
Ja i sam sam sklon ponekad da intervenišem kada neko drugi, kada neko drugi govori. Ovde bi isto trebali, čisto radi razjašnjenja stvari, u jednom periodu, to je od 2009. pa do početka primene sadašnjeg zakonika o krivičnom postupku, je zaista bilo moguće, ne pre 2009. to čini mi se izmene iz 2006. da se odlaganje krivičnog gonjenja primeni i u fazi glavnog pretresa i posle podizanja optužnice, to više nije moguće, kako je Predrag rekao. Međutim, nije baš tačno da nije moguća nagodba. Ako se ide na sporazum o priznanju krivičnog dela, on je mogući do završetka glavnog pretresa. Pored ovog odlaganja krivičnog gonjenja, znači pod nagodbom možemo podrazumevati i sporazum o priznanju krivičnog dela, koji se zaključuje sa okrivljenim koji priznaje krivično delo, a dobija neke pogodnosti u pogledu kvalifikacije krivičnog dela ili u pogledu same krivične sankcije koja bi mu bila izrečena. Ali on je tu se izriče presuda kriv. Tako je. Tako da on ima krivična... Njemu sud izriče presudu i on je osuđivan na lice. Postoji još dva modela sporazuma. Jedan sporazum o svedočenju okrivljenog, jedan je sporazum o svedočenju osuđenog, koji isto zaključuje javni tužilac, kojim se isto daju neke beneficije okrivljenom i osuđenom. Međutim, u svim tim situacijama, za razliku od odlaganja krivičnog gonjenja, znači okrivljeni je kriv, osuđivano je lice. Kad se primeni odlaganje krivičnog gonjenja, znači on nije osuđivan, on se ne osuđuje, ne izreče mu se krivična sankcija, ili je već mu se, znači, nameće određena obaveza. Koliko ona ima karakter krivične sankcije, to o tome je govorio profesor Đurđić, i da li se ona može posmatrati i kao neka alternativa krivičnoj sankciji ili neka druga vrsta, neka mera druge vrste kojom se postižu ciljevi ove krivično-pravne represije. Pa, znate, ako govorimo o ovog aspekta, u stvari, teme ove tribine, to je koliko su javni funkcioneri privilegovani primenom ovog instituta odlaganja krivičnog gonjenja, ja mislim da nisu u nekoj praksi, pa čak i Peđa je rekao jedan podatak od 3500 ljudi, to je bilo 15-ak javnih funkcionera. 15 javnih funkcionera. Mi smo otkrili među njima 15. Ono što moramo, sad ću govoriti malo u odbranu, znači ovog instituta, kada se govori o koruptivnim krivičnim delima, mi ove najčešće u javnosti to doživljamo kao neka najteža koruptivna krivična dela. U pravilu šira javnost koruptivna krivična dela čak poistovećuje sa primanjem mita ili sa nekim ozbiljnim, znači, zloupotrebama na štetu državne ili javne imovine državnih ili javnih resursa, znači kada neko stavi ruke u tegu sa državnim medom, jel? Ali ovde nije baš tako, oportunitet je moguć, znači samo za lakša krivična dela, za krivična dela za koje je zaprećena kazna zatvora do 5 godina zatvora. Ja inače mislim da je to previsoko postavljen cenzus i da je bilo mnogo bolje i primerenije staro rešenje kada je bio moguć do 3 godine. Znate zbog čega? Zbog toga što bi oportunitet morao da bude izuzetak u krivičnom postupku i u postupanju javnog tužioca. Međutim, preko 70% izvršenih krivičnih dela ulaze u kategoriju ovih do 5 godina zatvora. Ako tako gledate u praksi, onda oportunitet postaje pravilo. Onda, u stvari, oportunitet postaje pravilo, postaje načelo, a to nikako ne bi smelo da bude. Sama primena odlaganja krivičnog gonjenja nije kršena zakonom. Znači, tužioci imaju pravo na to. Kad god je za delo propisana kazna zatvora do 5 godina, tužilac ima pravo da primeni oportunitet. Kako to u praksi izgleda? On ponudi osumnjičenom, znači, da ispuni neku obavezu, da prihvati da ispuni obavezu. Tu nije bitno čak ni da li je osumnjičeni kriv. Nije bitno ni da prizna. On ne mora da prizna. Dovoljno je, znači, da prihvati obavezu. On to može da uradi čak i ako to nije uradio. Iz nekih različitih razloga. Možda zato što ne želi krivični postupak. Ne treba. Pogotovo ako je javni funkcioner u pitanju. Možda on i nije kriv. Možda i nije izvršio delo. Ali će prihvatiti da se primeni oportunitet, da ne bi išao na sud, da to ne bi pratila javnost, da mu se ne bi ime
vuklo po novinama u kontekstu osumnjičenog, možda štiti nekog drugog, pa će prihvatiti oportunitet, recimo moguće kod saobraćenih nezgoda, da primjera, na primjer, znači voze dva bliska rođaka, možda roditelji dete, onaj koji vozi je pio alkohola, sad ovaj drugi koji je trezan nije to uradio, ali će prihvatiti oportunitet, jer je onda i drugo krivično delo, jel? Znači, šta priznaće, reće da je on u stvari vozio. Neće priznati, on će prihvatiti obavezu. Znate, on neće ništa priznati. Neće čak ni slagati, on će prihvatiti obavezu. Ovaj drugi će reći, on je vozio, jesi vozio, neću da kažem da sam vozio, ali prihvatam obavezu. Znači, to je dovoljno da se primeni oportunitet, što isto nije u redu. Mislim da bi kod korekcije ovog instituta u najmanju ruku trebalo da se traži i priznanje osumnjičenog, pa čak i onaj dodatni uslov da to priznanje nije u suprotnosti sa dokazima koji su pribavljeni. Jer ovde zaista je moguće iz raznih razloga da neko prihvati obavezu zbog krivičnog dela koje nije izvršio. Inače, nije ovaj institut ni toliko loš. Imate neke mere koje zaista mogu bitno doprineti o svrsi propisivanja i izricanja krivičnih sankcija, iako ovo nisu krivične sankcije. Recimo, mera da se neko podvrgne psihosocijalnom tretmanu radi otklanjanja uzroka nasilničkog ponašanja. To može biti korisnija mera i od zatvorske kazne, i od novčane kazne, i od, a pogotovo od uslovne osude. Koliko je ovo, da vam kažem, privilegija? Ova krivična dela, znači, se primenjuju u pravilu, iako sam ja čuo možda baš od Peđe, da se primenilo nekada i prema nekom koje je dva puta, da se prema istom licu primenilo dva puta, moguće je, znači, da se to desilo, u principu ne bi smelo da se događa. Vodi se evidencija u Republičku tužilaštvu o primeni odlaganja krivičnog gonjenja i ali to je od nedavno iako ne krenulo. Postoji takva zakon. To je od nedavno krenulo. Jeste. To je krenulo pred nekoliko godina. Jeste. Iako ne postoji, znači, zakonska obaveza, postoji preporuka koje se u pravilu svi tužioci drže da ne primenjuju dva puta prema istom licu zbog istovrsnog dela odlaganja krivičnog gonjenja. Znači, a prvi put, znate, kada bi se to završilo na sudu, tela do 5 godina zatvora, je krivična sankcija koju bi sud izrekao uslovno osudom, koja, nažalost, u većini slučajeva ne postiže svoju svrhu. Najčešće je sami osuđeni koji su dobili uslovnu osudu i ne doživljavaju kao sankciju. Ne doživljavaju je kao kaznu. Ona postiže svrhu, znači, kod nekih krivičnih dela koja se u pravilu ponavljaju, kao što imate, recimo, nasilje u porodici ili neke druge vrste nasilničkog ponašanja, pa one koje pod uslovnom osudom treba dobro da razmisli pre nego što će ponoviti delo, jer će onda ići u zatvor i zbog ovog što je uslovno osuđen i za novo delo. Međutim, vrlo često izvršioci krivičnih dela ne razmišljaju na taj način. I kada vrše krivično delo, na to oni računaju da nikad neće biti procesuirani zbog toga. Da nikada neće biti ni prijavljeni, ni otkriveni. I često se u trenutku samog izvršenja krivičnog dela oni ne boje sankcije. Posebno pitanje, o njemu je profesor dosta govorio, je, znači, organa koji primenjuje oportunitet. Primenjuje ga javni tužilac. Profesor je dobro ovo poređenje dao, znači da mi idemo u jedan krivični postupak koji ima sve više anglosaksonskih, američkih elemenata, a imamo tužilaštvo, kako je rekao profesor, ruskog ili sovjetskog tipa, pa nije figurativno, znači, ovaj model tužilaštva koji mi imamo je ustanovljen 1945. godine, 46. I da li se još negde primenjuje, mislim, u Hrvatskoj? Ne. Takav kao kod nas ne, ali ne, u Hrvatskoj imaju zamenike tužilaca kao što imaju kod nas, što je inače isto kao termin, znači zamenici tužilaca za one koji postupaju i aktivno se bave tužilačkim poslom, uglavnom u Evropi napušteno. Ostalo je u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza, kod nas u Hrvatskoj, znači ne mislim nigde više, u Evropi. Ali tako da treba reći nekoliko stvari o tužilaštvu. Praktično ista je organizacija i hijerarhijsko uređenje tužilaštva danas kao što je bilo i 1946. godine.
Tu gotovo oko, u samom funkcionisanju tužilaštva nije se ništa menjalo. A pogledajte šta se sve menjalo od 46. do danas. Pa promenili smo 3 ili 4 države od 46. I do više. Danas, ali samo tužilaštvo, znači, odnosno sistem pokazuje takav otpor prema promenama tužilaštva. Zbog čega? Zato što ga politika doživljava kao jedan mač kojeg se neće tako lako odreći. Iako se ne bih potpuno složio s profesorom da je za taj prvi izbor isključivo politički kriterijum, zato što i Državno veće tužilaca je jedini ovlašćeni predlagač da prvi put predlaže i oni neće, zamenike. I oni neće i... Nije se desilo. Ostavimo po strani šta se desilo. Zakon uopšte ne propisuje rešenje za tu situaciju, znači da Državno veće tužilaca predlože izbor zamenika na 3 godine, pa da ga Skupština ne izabere. Međutim, do sada se to zaista nije desilo od 2007. od kada imamo ovaj način izbora. Sad to možemo objasniti sa dve strane. Prethodni saziv Državnog veća tužilaca, moram da kažem prethodni, je bio pod prilično velikim uticajem politike. I manje više je, sad nemojte mi zameriti, funkcionisao kao neka vrsta protočnog bojlera, da su donosili takve odluke i predloge kakvi su se od njih očekivali. Ja se nadam da ovaj saziv u kojem sam ja od aprila ove godine tako neće postupati i do sada zaista tako nije postupao. Imao je tako da se dešavalo da smo mi u nekim situacijama glasali drugačije nego što je glasao politički deo veća Državnog veća tužilaca i da smo bili u većini, praktično da je ministarka sa političkim delom veća ostala u manjini. Pored toga, sad vidjet ćemo, to se desilo i kod predloga za izbor tužilaca, vidjet ćemo da li će nam proći predlog za izbor tužilaca koji je sada u toku, jer tu je negde 7 ili 8 puta smo predložili kandidate koji nisu bili po volji politike. Što se tiče izbora zamenika, oni su svi prošli pre 2 nedelje skupštine, znači niko nam nije vraćen. Međutim, mnogo opasnije je, ako imamo u vidu da je tužilaštvo hijerarhijska organizacija, to je način izbora javnih tužilaca, gde je praktično po ustavu Državno veće tužilaca nema čak nikakve ingerencije. Po zakonu mi sastavljamo liste kandidata, ali ne predlog. Predlog daje vlada, tužilaca predlaže vlada, bira Skupština, mi imamo mogućnost da damo ove liste kandidata, čak i sa samo jednim kandidatom, ali tada vlada ima pravo da nam vrati listu ukoliko predložimo samo jednog kandidata. I mislim da je politički uticaj institucionalno mnogo lakše ostvariti prilikom izbora šefova, a znate, naš sistem tužilaštva, takav kakav je bio i 46. je takav da u stvari imate samo jednog tužioca u zemlji punog kapaciteta, to je republički javni tužilac. Svi ostali, oni se zovu zamenici, niži tužioci, međutim, pitanje je koliko su oni u stvari zamenici ili niži tužioci. Oni su možda čak neka vrsta stručnih saradnika. Tako je. Jel, ako tužilac, znači, može da vam da obavezno uputstvo kako da rešite to. Pa ako se vi s tim ne složite, on može da vam uzme predmet, da drugom, ili uzme predmet i može da ga reši sam. Reši. Reši sam. Onda je zaista ozbiljno pitanje koliko mi imamo pravo i da se zovemo i zamenicima. Više smo tu neka mlađi, tehnička lica mlađi, jeste, koji odrađuju pravni deo posla. Da li koliko utičemo na donošenje odluka, to je zaista problematično. Ispravite mi samo ako grešim, mislim da je baš taj slučaj se desio da je tužilac republički preuzeo posao od zamenika u slučaju helikoptera. Čini mi se, ako ne grešim, da je... Viši tužilac je preuzeo... Viši tužilac je preuzeo od zamenika, zamenik je... Viši tužilac je preuzeo donošenje odluke od zamenika i doneo je odluku i potpisao je odluku. Što inače moram da vam kažem isto u praksi, je prilično, kakva je nam inače praksa, da je to prilično pošten postupak. Jer se hijerarhija najčešće ni ne ostvaruje onako kako je zakonom zamišljena. Znači, vrlo retko se dešava da viši tužilac zaista uzme predmet zameniku i sam odluči drugačije. Praksa je takva da on najčešće kaže zameniku kako da to odluči, pa ako se zamenik i ne slaže, on se pozove na funkciju, kaže ja sam tužilac. Ali retko kada ostaje pisanje trag da izdaje obavezno uputstvo ili da sam potpiše takvu odluku.
u tim situacijama zamenik koji je to uradio i praktično potpisao nešto protiv svog profesionalnog uverenja, sačinjava službenu belešku o tome, ali pitanje je koliko je to uopšte smisleno, zato je li kom sačinjava službenu belešku, ili samom sebi ili onom komu je takvu odluku dao. Mislim, ta su, i ključna stvar je, ako širimo, znači, nadležnost tužioca, tako da on može da izdaje neke obaveze koje mogu imati karakter i krivičnih mera, mera krivične represije. Ako on preuzima nadležnosti od suda u istrazi, ako on, znači, ono što je radio sud kao nezavisni organ, sada se potpuno prepušta njemu, onda moramo da menjamo položaj, organizaciju i pravnu prirodu javnog tužilaštva. Onda više tužilaštvo ne može da bude organ izvršne vlasti. I mora da mu se obezbede garancije nezavisnosti. Ne samo samostalnost, nego upravo nezavisnost. Znate, ako imate, sad opet ću se nadovezati na profesora, recimo kada o prigovoru oštećenog protiv rešenja odlučuje krivične prijave, kojeg inače prilikom primjene odlaganja gonjenja oštećeni nema, odlučuje neposredno viši tužilac, onda praktično, kako mi imamo sadašnju organizaciju tužilaštva, to znači da odlučuje isti organ, isto lice. Ne isto lice fizički, ali onaj koji je učestvovao u donošenju te prvostepene, osnovne odluke o odbačaju krivične prijave. Zato što je tužilaštvo jedinstven organ. Sam zamenik koji odbacuje prijavu nema nezavisnost. I ovakvi procesni instituti koje prihvatamo i u kom pravcu ide razvoj našeg krivičnog procesnog prava, zahtevaju jedno potpuno drugačije tužilaštvo koje bi dobilo i elemente nezavisnosti, nešto slično kao što ima u Italiji, i koje bi se praktično moglo onda baviti sa nekim stvarima koje su ranije bile u sudskoj nadležnosti. Sam institut odlaganja krivičnog gonjenja nije njegov cilj bio da se pogoduje nekome. Kod ove, tu je Predrag dao jedan, mislim, čak i dobar primer za zloupotrebu službenog položaja, što je neka direktorka primila studenta koji nije završio fakultet, a uslov za to radno mesto je bio završen fakultet. To je jedan blaži oblik zloupotrebe službenog položaja. To je onaj osnovni praktični oblik, što kaže i stava jedan, na koji se jedino može i primeniti odlaganje krivičnog gonjenja. Na teža krivična dela se odlaganje krivičnog gonjenja ne može primeniti. A pitanje je, znate, koliko je taj oblik zloupotrebe i koruptivan. On može da bude čak i u toj situaciji koruptivan, ukoliko se radi o nekom njenom rođaku, njenom prijatelju, partijskom drugu, ali čak i ne mora da bude koruptivan. Moguće je da se niko koji ispunjava uslove nije javio za to radno mesto na konkursu. Sad ne znam šta je u konkretnom predmetu, a da je neko trebao da radi. Znači, i tada postoji mogućnost da to bude krivično delo, ali da njegove pobede nisu koruptivne. Možda je problem i što se ne traži oblik krivice za ovo krivično delo. Znači, ovo krivično delo, za ovo i ne krivično delo, nego za primjenu odlaganja krivičnog gonjenja. Može se primeniti za krivično delo izvršeno sa umišljajem. I da li je to dobro ili nije dobro, to je opet stvar i za ocenu i na kraju i javnosti, ne samo struke javnosti. Međutim, ono što je svakako treba napomenuti, da ovaj primjen ovog instituta jako mnogo rasterećuje rad sudova. Da primjen ovog instituta štedi jako mnogo novca. I zbog toga su tužioci skloni da ga primenjuju gotovo uvek kad imaju uslove da ga primenju. Znači, ako se... Logično. Ako se radi o krivičnom delu do 5 godina zatvora, ako se ne radi o povratniku, u pravilu će tužilac, i ako naravno osumnjičeni prihvati obavezu da se stekne i taj uslov, u pravilu će ga tužilac primeniti i ukoliko se odluči za pravu meru koja odgovara samom krivičnom delu, pa na kraju odgovara i onom kome je daje, ja sam siguran da će se vrlo često postići efekat i vođenje krivičnog postupka. I to jeste jedan od prednosti. Znate da nemamo ovaj institut. Sudovi i ovako su zatrpani krivični sudovi. Tužioci su još zatrpani od krivičnih sudova.
I imali bismo zaista veliki problem sa vođenjem krivičnih postupaka. Na ovaj način se mnogi predmeti rešavaju i pre nego što dođu sud. I u nekoj mojoj praksi oni se u najvećem broju rešavaju u javnom interesu i ne mimo javnog interesa i ni to ne treba smetnuti suma. Međutim, ne bi bilo loše, nego je svakako neophodno dalje raditi na tome i u ovim uslovima o kojima je profesor govorio, to je da nedostaju kriterijumi za primenu oportuniteta, da je zaista javnost na neki način isključena i da je oštećeni ostao bez bilo kakve zaštite, što je zaista tačno, u ovom sadašnjem modelu oštećeni je potpuno nebitan. Međutim, mislim da to nije problem samo ovog instituta odlaganja krivičnog gonjenja, nego generalno podseta zakonika o krivičnom postupku, koji uopšte... Ali nije tema, da. Ali nije današnja tema. Izvinjam se što, kao što vidite, saglasio se s profesorom Sveno što je bio protiv. Otprilike toliko za sad, da ostavimo vremenu i za pitanje. Htio sam da kažem, gospodine Blagoviću, odužili smo mi i vama se uvažene naše koleginice i kolege, izvinjavam, ja lično u svoje ime, što smo volko odužili, više bi volao da me nešto pitati, da zamerite, nego da vam govorim, a inače smo puno govorili, izvinjavam se. Ja se nadam da, s obzirom da nije vam pravo u fokusu i prosto ne znam kakva je vaša potkovanost pravnim terminima, nadam se da razumete diskusiju. Samo za početak, evo i profesora Milenkovića da... Molim? Misliš za kraj? Ne za kraj, nego za... To sam kažem. Ja mislim da će studenti reći za kraj. Evo, ja ću studenti, da. Za kraj izlagača na ovom delu panela. Htio sam kažem, evo, da pitamo ono što mene zanima, koja je mogućnost uopšte, koja je šansa da se ostvari javni interes u postupku koji nije javan? Pa to je vrlo interesantno pitanje, ali ja ću sad malo vas kao moje kolege uputiti u organizaciju Fakulteta političkih nauka jednostavno. Meni je ova tema veoma interesantna zbog toga što ja sam po vokaciji pravnik, znači ja u osnovi jesam diplomirani pravnik i doktor političkih nauka. Prema tome daću jedan kraći overview koji nije ovako pravno stručan kao što ga iznose moje uvažene kolegije, jer i moram priznati ovde malo na fakultetu i postoji, ne mogu kažem, strah od pravnika koliko na neki način nisu pravnici baš ovde ljubimci na fakultetu. To moram da priznam, bar u profesorskom svetu, a i u studentskom svetu takođe. Znači, još jedan problem koji se odnosi na sam fakultet, da je čak jedan veliki smer ovog fakulteta koji novinarski smer, nažalost, pre jedno 10 godina, na ovom smeru se više ne predaje predmet osnovi prava. Vi sad malo dođete u jednu nezgodnu situaciju da vi jednog dana izveštavate kao novinar, izveštavate o zakonima, o rešenjima, o sudskim presudama, a vi ne znate ni osnovne forme pravnog akta. I meni je to potpuno na neki način bio veliki nonsens, bar kada je reč o ovom fakultetu. A izuzetno mi je drago što su kolege ovde danas iz tog razloga što govore o grani vlasti u kojoj mi relativno malo govorimo, znači na fakultetu političkih nauka, znači o sudskoj vlasti, odnosno o pravosuđu. Znam da je možda malo terminološki bilo možda i previše za vas ovog popodneva u vezi sa ovim veoma interesantnim institutima. Tako da ću ja, kao što sam već rekao, u narednih 5 minuta praktično pokušati da dam jednu kratku politikološku analizu ne samog principa koji se primenjuje u ovim krivičnim postupcima, nego da spojim na neki način ono što je bitno za vas. Znači, pored toga što sam ja profesor javne uprave, ja sam profesor i medijskog prava. Pokušavam sad da spojim jednu veoma dobru stvar koju je otvorio vaš kolega, pretpostavljam da ovde ima novinar. Upravo gospodin Blagović je urednik portala Južnih vesti, to je veoma interesantan portal i on ima karakter praktično dnevnih novina koje su praktično omogućene preko zakona o javnim medijima i javnom informisanju. Jedan institut koji ćete učiti kod mene jednog dana kad dođete na 4. godinu na medijsko pravo, ako ga ja još uvijek budem predavao. Druga interesantna stvar, znači, jeste na koji način praktično kroz novinarsko izveštavanje možete da obuhvatite s jedne strane i sudije, i tužioce, i relevantne profesore koji će na jedan, po meni, interesantan način izložiti osnovni problem. I treća stvar koja je povezana, znači, na čemu insistira pre svega
vaš kolega i moj kolega novinar, gospodin Blagović, jeste, a kako onda mi oslobađamo nekog ko se zove funkcioner od nekog oblika krivičnog gonjenja, odnosno presude za izvršeno krivično delo na osnovu, znači, i da li to može, čini mi se, da bude jedan od osnova zbog čega neko na neki način ne bi trebao da bude funkcioner ili funkcioner uz neko posebno odobrenje ili funkcioner koji će nastaviti da bude funkcioner pod uslovom da javnost ima pravo da zna. Mislim da su to zapravo suštinske relacije, u tom kontekstu ja neću stručno ulaziti jer ja nisam krivičar, znači ja sam praktično specijalista za upravno pravo i upravne procedure, ali istovremeno i za kadrovski menadžment, državne službenike, funkcionere i tu možete mene da posmatrate u okviru ovog izlaganja koje neće još dugo da traje. Znači, ovde postoji nekoliko stvari koje su vrlo značajne, interesantne i pojavili su se u toku ove rasprave. Jedan jeste član 6 Evropske konvencije, drugi jeste član 10 Evropske konvencije i treći član jeste član 8 Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Jedan se znači odnosi znači, na pravo na pravično suđenje, član 6, jedan se odnosi na slobodu izražavanja koje ja predajem kroz medijsko pravo, znači i treći jeste pravo na privatan i porodični život. Zbog čega? Znači, da li funkcioneri koji su na neki način putem ovog principa oportuniteta, znači postigli jedan oblik dogovora, znači odnosno pogodbe i na taj način nisu krivično osuđivani i imaju pravo da nastave sa svojom funkcijom, trebaju ili moraju ili ne smeju, znači dalje da budu vršioci javnih funkcija. Da li na taj način ulazimo u pravo na privatnost? Da li na taj način, s druge strane, ograničavamo slobodu izražavanja, jer mediji o tome praktično nemaju predstavu i ne mogu da nađu relevantne podatke ili je veoma teško doći do relevantnih podataka? I da li u krajnjoj liniji kršimo, znači, kroz načelo oportuniteta i pravo na pogodbu upravo član 6 Evropske konvencije? To su zapravo suštinska pitanja i na neki način pokušavamo na ovoj tribini da damo, ukažemo na probleme, ali možda da damo odgovor. Znači, ja kao neko ko je laik za krivično procesnu materiju, ne baš toliki laik, da vam kažem, znači, ali i neko ko se ne bavi krivičnim procesnim pravom, ipak moram da na neki način pokušam da možda dam jedan predlog koji možda nije baš tako najbolji i koji bi zaista mogao na neki način da se dosta razrađuje u budućnosti, a to je na koji način i ko bi zapravo imao pristup takvim informacijama koje se odnose na ovakve oblike kažnjavanja lica koje plediraju da budu funkcioneri ili su već funkcioneri. Ja mislim da je to nešto što najviše zanima, čini mi se, upravo mog kolegu urednika Blagovića, opet snažno podržavam portal Južne vesti, molim vas, pogledajte ga, vrlo interesantno. I na koji način zapravo novinari mogu ili trebaju da dođu znači, takvih informacija i na koji način obezbediti jednu ravnotežu između prava javnosti da zna, slobode izražavanja, pravo na privatan i porodični život i pravo na pravično suđenje. Znači, ja ne govorim samo ovo što su moje kolege govorile, vrlo interesantno po meni i za mene, zato što sam pravnik, naravno, možda ne toliko i za vas, ali moram priznati da ste me iznenadili što ste u ovolikom broju došli na ovu tribinu naknadno do duše, iz tog razloga što zaista za ovu tribinu nismo delili žvaki bombona. I ja sam impresioniran što ste ovde, prosto ne mogu, evo ja sam bio veoma pozitivno iznenađen, što znači da ovde ima interesovanje za neke druge teme za koje ne moraju nužno da se dele bombone i žvaki. Prema tome, više neću dužiti, tu smo na raspolaganju, ako imate bilo kakvo pitanje, ja bih volio da imate pitanje, slobodno postavite pitanje u novinarskoj formi. Ima ovde sigurno i novinar. Izvolite. Evo ako, na primjer, ja nečem, ima taj oporni komitet, ne znam, ne zovem, ali... Celishodnost je na srpskom, ne? Celishodnost, tako. Sada on javi se kao da nije to uradio, na primjer, nije pregazio čoveka, ali to je kratio krivicu. I sada, da li on imao u lupom u dosijelu ili negde da je imao to krivično gonjenje ili ne? Ne. Ako se primeni oportunitet, onda nema. Ne samo za to. Znači, u tome jeste razlika. Kad se oportunitet primeni, nema evidencije o tome. Nema javne evidencije. Postoji interna evidencija u tužilaštvu, upravo zbog tog razloga da se ne bi prema istim licima oportunitet primenjivao više puta, ali ona nije javna. Da. Jedno pitanje za vas, gospodine Blagović.
Magoviću, s obzirom na to da ste vi uredni južni testi, vjerojatno ste upoznati, kao što ste sami rekli, na početku sa zloupotrebama službenog položaja na Jugoslaviji. Imam konkretno pitanje, možda se sećate slučaja pomoćnice Dragana Petrovića, pomoćnica sadašnjeg gradonačelnika, tadašnjeg predsednika opštine Pirot, gospodina Vladana Vasića, kad je bio skandal pre 5 godina, jer je ona svoje privatne firme, Pekon, namestila honorar da bude u stvari na nadzornom odboru za koridor 10. I to je bilo jedno vreme medijski proplaćeno, u jednom trenutku se priča prekida i odatle nemam nikakav izvor da saznam šta se desilo sa tim slučajem. Ona je dala ostavku i to se sve zadešalo. Da li se možda sećate da to bio veliki skandal dole na jugu? Ja se sada, kada ovo pominjate, sećam otprilike da je bilo nečega i pokušavam se setim šta je tačno bilo. Ali što se tiče Pirota, Pirot je jedna malo specifična sredina, mali je grad, odnedavno je grad, uskoro je bila opština, gde smo mi uvijek imali problem sa dopisnicima. Gde smo iz Leskovca, iz Vranja, naravno i u Nišu, često kritikovali vlast. Kad kažem kritikovali, pisali smo o problemima, ukazivali na probleme. U Pirotu nema problema, sve super. Mislim, naravno da nije tako, nego novinari o tome ne izveštavaju. I onda stalno nam stižu vesti, otvorena izložba stripa, evo, takve neke, znači lepe vesti, što je super, ali problem je u tome što niko nikog ne kritikuje. I kada smo mi, evo, samo da završim, i kada sam nedavno razgovarao sa koleginicom koja je preuzela i neke druge obaveze, onda smo prosto zaključili da ne možemo da nastavimo saradnju, da ona ne može da bude više naš dopisnik, nema vremena. I onda pitam je, onako, pa dobro, kako je ovde, kako funkcioniše, pošto je vlast na lokalu je opozicija u odnosu na vlast na republičkom nivou. Možete. A onda ova koleginica kaže, pa evo, kaže, imamo problem u bolnici, jer, kako veše, direktor bolnice je naš, a, čekaj, čiji je naš? Pa, mislim, iz koalicije za Pirot, što je lokalna, u stvari, vladajuća partija. Čekaj, rekao, ti si član? A ne, nisam, nego, šta je poenta? Što se oni iz nekog razloga, skoro svi, identifikuju sa vladajućom partijom. Znači, ja sam se raspitivao, nisu zaista nisu članovi, ali jesu možda simpatizeri. S druge strane, kad smo probali da angažujemo drugog novinara, svi su rekli, sve može, ali nemoj Vladana Vasića. Što? Pa, mali je grad, kao zameramo se, znači, nije u pitanju strah, nije u pitanju ono, neko će da ih prebije, nego je nekako... Svi su prijatelji, poznanici, nemam pojma, znači, ali to je samo u Pirotu, nije u Prokuplju, na primjer, tako, koja je još manja opština, nije u Crnoj Travi, tako. Pirot je vrlo specifična jedna sredina gde je bilo sjajnih novinara, ali su oni uglavnom otišli s Pirota i sada izveštavaju, imate ih na nacionalnim medijima, odlični novinari, od Goce Bjeletić, koji je dopisnik N1, ne za jug Srbije, nego i za Makedoniju, za sve živio, fantastičan novinar, ali ona više nije u Pirotu. I ljudi koji su ostali u Pirotu se, ne mogu da kažem da se plaše vlasti, ali postoji tu neki čudan odnos i bukvalno informacije ne stižu. I teško je da se probije taj neki zid. Predrže, samo ako mogu, samo jednu malu dopunu, ja se izvinjam studentima. Znači, mene jako iritira kao običnom građaninu to što po pravilu najveći broj ishod sudskih postupaka nikad i ne vidi naknadnim novinama. Oni naravno isuviše dugo traju, ali zaista bih volio da vidim epiloge najmanje jedno 30-ak slučajeva koji su se desili pre 5 ili 6 ili 7 godina, za koje apsolutno nemam informaciju da li su uopšte sudski okončani i kako su okončani. I šta se na kraju sa njima desilo. Mi posle, na primjer, ne znam, 10 godina ili 12 godina saznajemo da je slučaj Bogoljub Karić, jedan od, znači, slučaja koji se vodio protiv Bogoljuba Karića, zastareo. I ja mislim da je to ono što jeste problem medija, s jedne strane, dobrim delom i medija, koji dižu kampanju protiv određenih ljudi veoma često, znači, i koji po nekoj, ja ne znam kojim tim, hajde kažemo, tamnim kanalima ili sivim kanalima, podižu kampanju, spuštaju kampanju, utiču na javno mnjenje, veoma često krše pretpostavku nevinosti, ali na kraju od toga nema jednostavno ništa. I to je ono što mene veoma zabrinjava, nije vezano direktno za ovu temu, ali je opet jedno interesantno pitanje u kojoj možemo da vodimo više tribine. Jeste vezano za ovu temu, ako mogu da kažem, jer je zapravo ove diskusije su nastale kao rezultat našeg zaključka, upravo ovog, da javnost ne zna šta se dešava sa nekim, znači mi smo imali, sad ja lično mogu da kažem da se trudim, da pratim,
pisao sam pre nekih godina na tekst hapšenja bez pokrića, je naslov teksta bio. Pohapšeni su u jednom kratkom periodu brojni politički prvaci. Neki opozicioni, neki su čak i vladajuće partije. Prošle godine nešto dana mi nemam pojma da li su oni, i u nijednom slučaju, znači godine nešto dana nema optužnice ili odbačaja krivične prijave. Ali, hoću da kažem, mi smo se trudili da nađemo, da vidimo šta se dešava. Ne kažem da je to krivo tužilaštvo, nemam pojma, znači to samo ne znamo šta se dešava. Trudimo se, ja sad kad bih vam pokazao svoj, kako se zove, raspored, imam podsjetnike, suđenje u tom i tom predmetu i broj predmeta da mogu da ga nađem na portalu sudova. Suđenje u tom i tom predmetu, pa proveri ovo, proveri ono, jer se trudimo da pratimo. Ali, realno postoji problem u zatvorenosti sistema i jedan od razloga što ovo radimo je upravo da bismo podsjećali na te stare slučajeve i da otvorimo to kao problem. Evo, ja se izvinjavam, imali smo još kolegu koji htio da postavi dopunsko pitanje, pa vas, pa vas, pa onda kolegu sa doktorski studije. Nisam htio dopunsko pitanje, nego samo jedno napomenu da sam ja konkretno ovaj slučaj pratio iz večernjih novosti, očigledna informacija stigla do Beograda. Ali nije to radio novinar iz Beograda, to je radio vjerojatno dopisnik. Da, dopisnik. Jeste, ali to je problem sad kako da nađemo mi dopisnika, nego se pozivam. Mislim, imamo problem sa kvalitetom dopisnika. Odnosno, objasnimo se šta je. Vidjeli smo, otpati. Evo, izvoli. Pa mislim da je ovo prethodno pitanje, vaš odgovor znaju, ove s ovom nulu, da vas pitam, baš vezano za transparentnost te postupke. Mi, nažalost, tabloidi i sve te novine, kažem, upitno kvaliteta novinarskog, da se tako iskoristio eufemizam, imaju tu prednost da jedno preko njih možda saznamo da je uopšte neki javni funkcionar prekršio nešto. Ono što je definitivno se pokazalo da najveća šteta koja može javni funkcionar da se napravi je da ovo izgubi ugled pa da bude budućnosti bagaž svoje partije, da ga ono uopšte nominuje budućnosti javnu funkciju, te mu se tako i završi karijera. I redko koji ostane otpor na sve te tabloide lodune i tabloide lupanje koji ima. Sad je pitanje zašto je jedino informisan preko tabloida i zašto, da kažemo, dobiju pre vremena informacije, jer ne znamo da će neko biti uhvaćen nego što zapravo bude u novinama i da li postoje neki alternativni načini kako da se uče ti postupci transparentni da mi zapravo i znamo. Jer mi recimo, baš to što pomenuo za Pirot, mislim isto važe i za ono što je u Jagodini. Mi u Jagodini imamo posljednji budžet na sajta omljen 2012. godine. Znači mi tamo ne znam ni koliko je par ušlo, ni zašlo, gde išlo, kako išlo, tako da kad se ne znam, se mislim sve u redu. Tako da, kako da se napravi postupak transparentnim, a da izbjegnemo te tabloide koje će gledamo sviđi nosioci transparentnosti, mislim, sviđi su nove medije, manji tiraža, portale i kao što je vaše. Mislim, ajde, probat ću najkraće da odgovorim. Upravo to sam malo prije pomenuo da novinari često, zbog sistema koji je prilično zatvoren, novinari često, odnosno mediji, postaju, čak i kad imaju najbolju nameru, znači, mislim, malo mi je bez veze da ja objašnjam koje su moje namere, znači, prosto, meni je cilj da informišem građana o nekom problemu, ako postoji problem, ali onda, prosto, ako ja ne znam da se, ako govorimo o sudovima, odnosno tužiloštima, ja ne znam da se Pera Perić nagodio i onda mi stigne anonimno kao mailo, ja proverim, vidim to istinito i objavim ga. Međutim, onaj ko mi je poslao to anonimno je možda njegov politički oponent koji je čekao sve vreme trenutak pravi da to dostavi medijima. I zapravo sam onda ja na neki način zloupotrebljen u tome. Tabloidi su nešto što, to je moje mišljenje, evo sad siguran sam da i sagovornici to mogu da iznesu svoj sud i ne verujem da se bitno razlikuje, da su zapravo produžena ruka vlasti, odnosno su oružje vlasti, ali najdirektnije. I to se bezbroj puta pokazalo kada tabloidi dobijaju informacije pre nego što zapravo to uđe u zapisnik, pre nego što postoji bilo kakav pisani trag o svemu tome. To je, da kažem, ozbiljan problem. Na kraju ste, izvinite, nešto ste mi na kraju pomenuli zaključak. Za Jagodi, ne. Molim? Pa ne, pa pripravio to da mi zapravo za određene opšte ne znam što se dešava. A da. Ne znam sve idealno, zato što nema nikakve informacije. Ono što sam htio da kažem, imamo sada javni tužilac, osnovni javni tužilac u Nišu, Saša Đokić i viši javni tužilac, gospođa Borica Mitić, su ljudi sa kojima mediji, novinari, imaju fantastičnu komunikaciju. Znači, nije se desilo da ja pozovem tužioca na mobilni, a da se ona javi. Ili ako se ne javi tada, za sat vremena se javlja sigurno. Ili mi se javlja port paroli da kaže, tužilac nije tu, evo informacije. Znači, u pitanju su ne dani, nego sati koji se broje do kada ću dobiti informaciju. I u tom kontekstu je to
ogroman napredak u odnosu na prethodnog tužioca. Međutim, i onda Saša Đokić, tužilac, kaže, pa evo što nas kritikuješ, imamo super saradnju. Ne kritikujem ja to, ja tragam za sistemskim rešenjem, jer ne bi smeo da sistem bude zasnovan na dobroj volji nekog čoveka ili u ovom slučaju na ličnoj proceni ili, to ću kažem, i ako govorimo ne samo o komunikaciji s medijima, nego što je u načinu kada se primenjuje neko rešenje da bi trebalo govoriti o nekom sistemskom rešenju. Meni se čini da je ovdje jedan drugi problem o kome je kolega govorio. Jedan problem je curenje informacije. Nije problem samo što tabloidi, ja neke fotografije, znači, vidim u novinama u tabloidu sa lica mesta izvršenja krivičnog dela, a tek posle tri dana mi dođu na sto. Znači, ja ih kao tužila sledim, a tabloid ih objave, znači, sutradan fotografije od te noći, ne mislim da tabloid, mislim da Informer, Kurir ili već... Nije bitno. Pojenta priča jeste što postoji ogromna znači, stepen korupcije koje se odnose... To je poseban problem. I očigledno je, znači, to mogu da kažem i prstom da kažem, zato je odgovorna policija. Tako. Jer jednostavno te informacije ima jedino policija i mogu samo od policije da ih dobiju u toj fazi. Znači, još ih nema niko, nema ih ni tužilac. Drugi problem, malo, vi ste također spomenuli, a to je neodgovornost javnog funkcionera i to je znači da se stvara utisak da su javni funkcioneri nedodirljivi i da su neodgovorni. Nažalost, vi ste potpuno u pravu. U Italiji su mogli da procesuiraju aktuelno premijera. To su mogli čak i Rumuni, čini mi se, da. I uradili. Molim? Pa i Hrvatskoj. Ali bivši. A kod nas, znači, postoji zaista utisak nedodirljivosti, ne samo aktuelnih javnih funkcionera, nego čak i bivših. I znači, i stvara se, ne da se stvara utisak, nego je jedini logičan zaključak da ako nema političke volje, da je praktično nemoguće sankcionisati funkcionera i sadašnjeg i bivšeg. A znate zbog čega? Znači, to je moj stav o tome, moje mišljenje o tome, upravo zbog ovakve organizacije tužilaštva o kojoj sam govorio. Znači, upravo zbog toga, kada vi nemate nezavisno tužilaštvo, onda ne možete ni voditi postupke protiv javnih funkcionera. Jel, jedan je samo tužilac punog kapaciteta, a koji je direktno zavisan od političke vlasti, od vlade i od parlamenta, odnosno vladajuće većine. Ima još jedan drugi problem, a to je što i da imamo takvo tužilaštvo, znači koje bi to moglo da uradi, imalo volju da to uradi, bio bi problem znači samih istražitelja, onih koji prikupljaju dokaze. Dok je policija pod kontrolom ministra i dok se ministar meša u aktuelne istrage, pa čak ih javno i komentariše, a policija je tužilaštvo, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova je kod nas jedini servis tužilaštva policije. Mi možemo prikupiti samo one dokaze koje nam policija prikupi. U Italiji postoji kriminalistička policija koja je pod kontrolom tužilaštva. U Americi imate FBI koji je pod kontrolom tužilaštva, koji je deo tužilaštva. Ne pod kontrolom, oni su organizacione jedinice u okviru tužilaštva. A vi kod nas nemate. Vama jedna potpuno druga organizacija, potpuno drugi državni organ pruža servis koji vam je neophodan da biste radili i funkcionisali. I to bi samo još nešto kada spomenuli ste Karića, samo, znači, malo objašnjenje. Tu nije odgovornost ni suda, ni tužilaštva i tu u stvari imamo problem, to je nedostatak političke volje jedne strane države da izvrši ekstradiciju. Naš zakon je takav da ne možemo da sudimo osustvu nekome kome je poznato boravište, čak i kada je u inostranstvu. I nije bilo uslova da se njemu sudi u osustvu, Rusija nije htjela da ga izruči i zato je došlo do zastarelosti. Evo kolega je odinao. Imam samo pitanje za vas, gospodine Borkoviću, obzirom da sam ja iz Niša, pa prethodni slučaj koji ste naveli, da niste možda imali na umu slučaj gde pojedini članovi migrantske uprave koji su sami sebi povećali platu i nakon smene vlasti svi podaci o kriminalnim optužbama se odjednom izvuku. Ne, nisam sigurno, nisam na to mislio, ali govorimo o onim odborima skupštinskim za povećanje plata, kada su sami sebi povećavali. Ja sam tu podneo prijavu kao građanin, jer nisam imao drugi način da proverim podatke. Pa sam ja prijavu prosledio upravnoj inspekciji državnoj revizorskoj instituciji, ali nemam informacije da je protiv njih podnet bilo kakav neka krivična prijava. Mislim, trudimo se da pratimo to i dobro ste me podsjetili da proverim, zato što je upravna inspekcija nama dala neko mišljenje i zaključili su da to nije smelo tako da se desi, ali nisam siguran su podneli bilo kakve prijave. Čak ne znam ni da li upravna inspekcija može krivične prijave da podnese.
E, gospodin Perić, student doktorskih studija, treća godina. Pravnik i novinar, ali se ostavljam postavljam dva pitanja, prvo gospodin zamjenik tužilaca je iznad tvrdnju da oportunitet, primjerno oportuniteta štedi novac. Možda štedi budžetski, ali ne društvo. Mi je intencija stane neodrećenih kadrova, čisto birokratija. Sistem je intencija da on napravi novac. Ako vi uštedite nešto u budžetu, mnogo gubite na druge strane. Druga stvar, da li ste saobraćeni prekši? Kako to vezi na stvar? Ako ja im priznam njenu krivicu. Ne, ne, nije saobraćeni prekršaj, nego krivično delo. Krivično delo. Krivično delo. Da, da. Ja priznam. Ne, ovde ne priznam. Ja priznam. Na dokladnim štetu, ima veze sa pravom. Ili pravom. Nisam siguran ovo od čega, znači ne radi se o saobraćenom prekršaju, nego o krivičnom delu. Krivičnom delu. Nisam govorio uopšte o saobraćenom prekršaju. Ni saobraćenom incidentu. Ne, ali to je krivično delo. Rekao sam saobraćena nezgoda, to je krivično delo, nije prekršaj. Teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. Ako ja priznam nešto što nisam uradio, da bi se zadovoljio neki interes. Ne, nisam govorio da priznam, da priznate, nego da se prihvati obavezno. Da se prihvati. Znate kako je veze, ne, znate kako je veze ima sa pravom? Pravdom. Molim? Pravdom, ne pravom. Sa pravdom nema nikakve. Pa ja sam o tome govorio u tom kontekstu da nema sa pravdom nikakve, ali... Sa pravom mnogo veze, to se slažem, ali sa pravdom ovde više... Slažem se potpuno s vama. To i jeste bio kontekst. Da, je. Ja stvarno mislim da primjena oportuniteta pravi veće troško veli došli. Možda štedi neka budžetska sredstva, da ne u druge strane, mnogo veće. Ako mogu da vam odgovorim na to, ne što uštedi, nego što prihoduje ogromna budžetska sredstva. Ja sada nemam tačne podatke, znači koliko je miliona, pa čak i stotina miliona godišnje prihodovano u budžet primenom oportuniteta. Veći su prihodi nego od novčanih kazni. A što se tiče, ne štedi ona samo budžetska sredstva, ona štedi sredstva svim učesnicima u postupku. I oštećenom i osumnjičenom. Da, štedi društvo. Pa štedi. Štedi društvo. Sad, pazite, morate imati u vidu, svako delo za koje se primeni oportunitet na sudu ne bi dobio ništa drugo osim uslovne osude. Eventualno novčanu kaznu koja je češće manja od ove mere o oportunitetu. Slažem se, ali ne volim puno budžeta, jer ako neko prihvati lekara nesvršenog da mogu da funkciju direktora određenu preduzeću, da će napraviti mnogo veću štetu nego što je prihod i što se uplaća na sredstva. Ako ne bude osuđen, i drugi će ponoviti isto delo i to će se uvek ponavljati. Znači što, ne možete da gledate, znači... jedan institut sa aspekta jednog primjera i jednog slučaja. Znači, to ne možete gledati tako. Ja se slažem s vama, znači, da to što je neko primio nekoga koji ne ispunjava uslove za taj posao, to je krivično delo, to je krivično delo zloupotrebe službenog položaja. O tome sam govorio u pitanju koliko je to koruptivno krivično delo i to zavisi od samih okolnosti slučaja, da li je uopšte koruptivno i koliko je koruptivno. Što se tiče štete koja se nameće s tim, nije sporno da ona postoji, ali to je problem u zakonu, što je zakon propisao, znači da se ovaj institut može primeniti za svako krivično delo za koje je zaprećena kazna do 5 godina zatvora, što nisu postavljeni kriterijumi o kojima je profesor govorio i tako dalje. Ja sam samo dopustite. Ako dopustite, samo uključio bi se Raša u ovo, što ste vi postavili. Upravo ste vi malte ne potvrdili ono što mi ovdje zastupamo, a to je da je ovo odstupanje od izricanja pravde i ne može se tražiti od nekog instituta koji u biti predstavlja odstupanje od izricanja pravde da zadovolji kriterijima kojima mi obrnuto, mi se trudimo nekim drugim elementima, kriterijima, uslovima, javnošću i tako redom, da obezbedimo da se to približi tom izricanju pravde koje vi pominjete, tu smo apsolutno mi saglasni. A ja sam htio da se uključim povodom ovih pitanja, znate, novine objavile, pa ona nije osuđena i tako, u tom stilu je bilo Pirot i to. Znate, to nije baš tako jednostavno. Osnovna stvar po onome kako ja gledam je u sljedećem. Što nemamo policiju koja je pod nadzorom i pod upravom javnog tužioca. Ne može policija da daje informacije, nego javni tužilac koji odgovara za sve te preduzete radnje. Kad biste usto dodali ovu unutrašnju javnost o kojima mi govorimo, mi bismo bili bliže nekoj stvarnosti. Ovako se
mi ne znamo koji čitamo novine, da li je to hajka, da li su to političari namerno pustili ili nisu, šta oni hoće da postignu s tim i tako redom, ako ne postoje neka pravila. Da se poštuju ova pravila kako bi jedan pravosudni sistem zahtevao da policija uradi svoje, da podnese izveštaj javnom tužiocu, javni tužilac da proceni i da on saopšti, onda biste bili veoma blizu onome što i vi ste zainteresovani i mi. A to je da javnost bude obaveštena onome šta se stvarno događa, odnosno mi to zovemo eventualnim učinicima krivičnih dela. To je vaš profesor odlično postavio tu kako pronaći ekvilibrium između prava na pravično suđenje gde spada ova pretpostavka nevinosti, tako i ove informisanosti. Jedno s drugim, jel tako očigledno, je u nekom nije direktnom sukobu, ali traži da se stvori jedna ravnoteža, jedan ekvilibrijum. I upravo je u tome stvoriti, ovo što se mi zalažemo, stvoriti državne organe, sistem, unutrašnju tu transparentnost, javnu kontrolu rada i onda ovo javno informisanje, to onda smo na nekom fonu ovoga o čemu je profesor govorio, šta će izostati. Pa neće biti političkih gonjenja, znate, pusti krivičnu prijavu kad mu treba i sad ide štampa, ide gungula, ide to sve redom, jel, kako biva, i ovdje napoj završi se to. Šta je bilo s tim predmetom, niko više ne istražuje. Cilj je postignut i tu se sve završava. Kao što obrnuto, tamo gdje bi bilo mesta, nema i u sredstva informisanja informaciju da je neko značajno krivično delo i tako redom i opet sa ograničenim informacijama, da ne kažem šta čitam sve u novinama, te ovakva povreda, te onaka, pa su to analize, znate, to kad spojite sa pravom privatnosti, to teško da možete da objasnite ili da opravdate šta je. I dakle, ja sam saglasan, na fonu sam ovog, nešto smo pravnici, nego što smo ovako slično razmišljali, sva moja ustavno-pravna i politička razmišljenja su upravo u tom pravcu išli. Je li ima još pitanja? I možemo mi jednu malo kratko završnu reč, evo, na istom smo, profesor i ja smo na vrlo sličnom, znači, fonu, možda postoji mogućnost da se bar u onom delu koje tiče, se pre svega tiče novinara, učini jedan, hajde da kažemo, napredak u pogledu javnosti ovakvih slučaja, bar kada je reč o funkcionerima, jer jedno od osnovnih pravila koje važe pred Evropskim sudom za ljudska prava, a ono inače je zapisano u našem zakonu o javnom informisanju i medijima, a to je da političari, odnosno funkcioneri, uživaju manji stepen privatnosti u odnosu na obične građane. I na tom fonu zapravo treba tražiti rešenje ovo konkretne situacije, bar u jednom njegovom delu. Naravno, pravnici i krivičari pre svega daće odgovor na ovo pitanje, pitanje pre svega kriterijuma oportuniteta i uđenja javnosti i pravima oštećenog. Mislim da smo već dosta toga čuli i vrlo interesantne komentare smo imali od naših uvaženih gostiju. I poslednje što ću ja kažem, od mene, naravno, nismo se još odjavili, ali mi je bila izuzetno velika zadovoljstvo i čast što me je Predrag pozvao na ovu tribinu i izuzetno mi je čast što vas vidimo ovde u ovo kasno popodnevno doba. Hvala što ste ostali toliko dugo. Evo imamo još zaključne reči, još dve zaključne reči. Ja vam se u svakom slučaju zahvaljujem što ste došli nas. Moja završna reč je, bilo mi je zadovoljstvo što sam danas bio s vama. Oprostite što smo vas umorili sa nekim pravničkim pogledima. A držim da će nešto isprovocirati vaša razmišljanja kako buduće pisati o nekoj pravnoj državi. Da kažem ja nešto ovaj na kraju i samo možda jedna mala korekcija kod same primene oportuniteta. Taj postupak nije javan dok se primenjuje, ali ništa o primeni tog postupka nije tajno. I Predrag je dobio sve podatke i prema kome je primenio. Znači, nema tu tajnih podataka i nema zaštite prava na privatnost prema onima kojima je primenjen. Sve je to, znači, dostupno javnosti i svaki tužilac je u obavezi da te podatke daje novinaru i bilo kome kojih traži. Ti podaci se ne kriju. Hteo bih isto da vam se zahvalim što ste bili odlični sagovornici, što ste bili vrlo zainteresovani, što ste došli i slušali nas ovako kasno, trebao je nas izdržati negde ovih sat i po do dva sata, ali bi, evo, sa svog aspekta kao fokus stavio, znači, nema ni prava ni pravično suđenje u krivičnoj materiji, nema ni pravog pristupa pravdi, ni dostupnosti pravdi bez nezavisnog tužilaštva. Dok god mi budemo imali takav institucionalni okvir u kome politička vlast
ima vrlo jak uticaj na tužilaštvo, putem izbora, putem razrešenja. Dok god tužioce, znači izbor tužioca, bude bila umešana vlada i bude bio umešan parlament, a samo tužilaštvo tako organizovano da onaj ko radi na nekom predmetu nema nezavisnost, nego mu njegov šef ili šef njegovog šefa ima pravo da kaže kako da odluči, a ako neće, ima pravo to uzeti i odlučiti, mi nećemo princip autonomije, da, da. Taj princip pravde koji bi trebali da imamo. I mislim da je sa aspekta, znači, krivične materije ključ upravo u nezavisnom tužilaštvu, do kojeg treba doći. Za kraj, jedna stvar što se tiče ove, da kažem, teme. Evo, 6 debata smo ovih imali i iz razgovora sa tužiocima i sa profesorima i sa kolegama novinarima, moj zaključak je jedan, sad, odnosno, to je možda ukazujem na jedan problem. Ja sam završio srednju elektrotehničku školu i nas učili da je osigurač u elektrosistemu, znači definicija osigurača u elektrosistemu je namerno oslabljeno mesto u elektroinstalaciji. Funkcija osigurača je kada naiđe jača struja da on izgori, ali sačuva sistem. I onda neko dođe, majstor neki, samo zameni osigurač i ceo sistem ponovo radi, zamenjen je samo osigurač. Čak i tu tehnika napredovala, pa su oni poluautomatski osigurači, on izbaci samo, onda neko priđe i prstom ga vrati, opet je ceo sistem sačuvan, a čak i osigurač nije menjan. A naše tužilaštvo? Pa, ja kažem, čini mi se na osnovu ovih definicija i zaključaka koje smo čuli, da je tužilaštvo je možda blizu osigurač toga da može da bude i namerno oslabljeno mesto u pravosudnom sistemu. Pa, u pravilu je namerno oslabljeno. To je, u pravilu je upravo namerno oslabljeno. E, ovo, i još jedan, evo, zaključak. Znači o čemu govorimo. Da. Ovo, hvala vama što ste došli. Znači, ovo što je profesor Milenković rekao, znači, prvo popodne, drugo, nadam se da vas niko nije pozvao i rekao, ono, ako dođete imate potpis ili nešto tog tipa. I nema žvaka i bombona. Nema žvaka i bombona. Drago mi je da vidim da među studentima Fakulteta političkih nauka i, verujem, među budućim novinarima, postoji interesovanje za ozbiljne teme. Mislim, sad možda ispada da mi, ja hvalim Južne vesti, ali mislim da je ova tema vrlo značajna i hvala vam što se interesujete i što razmišljate uopšte o... Biće tu dobrih novinara. Siguran sam. Hvala vam još jednom.